Koleginice i kolege, dozvolite mi da otvorim 11. sednicu Odbora za spoljne poslove. Konstatujem da je u sali prisutno 11 članova Odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Pozdravljam predstavnika Ministarstva spoljnih poslova Bojana Cvetkovića, načelnika Odeljenja za međunarodnu, kulturnu, prosvetnu, naučno-tehničku i sportsku saradnju. Dobili ste saziv 11. sednice Odbora za spoljne poslove sa predlogom dnevnog reda. Predlažem dopunu dnevnog reda sa prvom tačkom. To je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o prosvetnoj, kulturnoj i sportskoj saradnji između vlade Republike Srbije i vlade Sjedinjenih Američkih Država i redovne aktivnosti stalnih delegacija. Reč je o učešću stalne delegacije Narodne skupštine Republike Srbije u Parlamentarnoj skupštini organizacije dogovora o kolektivnoj bezbednosti na virtualnim sednicama stručnog saveta odavnog tela pri Savetu parlamentarne skupštine ODKB-a i stalnih komisije za politička pitanja, međunarodnu saradnju, odbranu i bezbednosti, socijalno, ekonomska i pravna pitanja koja će se održati 1. i 2. marta 2021. godine. Da li ima još predloga za dopunu dnevnog reda? Nema. Stavljam na glasanje predloženi i dopunjeni dnevni red. Hvala, konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predloženi dnevni red. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda. Molim gospodina Cvetkovića, predstavnika Ministarstva spoljnih poslova, da članovima odbora predstavi osnovne odredbe ovog sporazuma. To je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o prosvetnoj, kulturnoj i sportskoj saradnji među vlade Republike Srbije i vlade Sjedinjenih Američkih Država. Izvolite. Meksički država. Može i ovo. Lapsus lingua. Znači, Vesna, hvala ti. Izvolite. Evo, sad ću ja, Bojana, sad ću ja. Evo. Sporazum o prosvetnoj, kulturnoj i sportskoj saradnji između vlade Republike Srbije i vlade Sjedinjenih Meksičkih Država je potpisano u junu 2020. godine i njegovim stupanjem na snagu će prestati da važi ugovor o kulturnoj razmeni između Federativne Narodne Republike Jugoslavije i Sjedinjenih Meksičkih Država iz 1960. godine. Federativne Narodne. Inicijativu da se donese novi sporazum je pokrenula meksička strana i razlog zbog koga smo i mi prihvatili da se novi sporazum donese je činjenica da je prethodni ugovor bio na neki način anahron, novim sporazumom se daleko veći broj tema obuhvata i na iscrpniji način. A ono što je posebno značajno je to da se njime predviđa zaključivanje periodičnih programa saradnje, na osnovu kojih se saradnja na polju obrazovanja, kulture i sporta konkretizuje. Pored toga, predviđa se formiranje zajedničke komisije koja će koordinirati diplomatska predstavništva obe zemlje i koja će se baviti praćenjem i koordinacijom aktivnosti koje su predviđene ovim sporazumom. Osim ovoga, želeo bih da napomenem i da Republika Srbija sa Meksikom ima jako dobre i tradicionalno prijateljske odnose. Ove godine se obeležava 75. godišnjica od uspostavljanja diplomatskih odnosa, tako da će ratifikacija, odnosno potvrđivanje ovog zakona, ovog sporazuma, na neki način koincidirati i sa ovim značajnim jubilejem. Eto, to bi bilo ukratko o samom sporazumu. Ako ima pitanja... Hvala kolega Cvetkoviću. Evo, čuli ste predstavnika Ministarstva inostranih poslova. On je predstavio osnovne odredbe ovog sporazuma. Otvaram diskusiju. Da li neko od članova odbora želi da nešto kaže povodom ovog predloga zakona? Ukoliko nema nikog, zaključujem diskusiju i predlažem da odbor predloži Narodnoj skupštini Republike Srbije da usvoji predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o prosvetnoj, kulturnoj i sportskoj saradnji između vlade Republike Srbije i vlade Sjedinjenih Meksičkih Država, kao da izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine Republike Srbije bude predsednik odbora.
Stavljam na glasanje ovaj predlog. Hvala. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, to su inicijative za posetu. Gospodine Cvetkoviću, vi ste sada slobodni, možete slobodno da... Možete da ostanete, ali zahvaljujem se na učešću, na dolasku i na ovoj vašoj prezentaciji. Druga tačka dnevnog reda, to su inicijative za posete. Imamo inicijativu, to je poziv za učešće na virtualnom sastanku na temu prevazilaženje raskoraka u podacima o ciljevima održivog razvoja 16, alati i pristupi u ubrzavanju prikupljanja podataka i izveštavanju o ciljevima održivog razvoja 16, koji će se održati na marginama 52. zasedanja Statističke komisije Ujedinjenih nacija 18. februara 2021. godine u zajedničkoj organizaciji Kancelarije Ujedinjenih nacija za drogu i kriminal, Visokom komisariatu Ujedinjenih nacija za ljudska prava i programu Ujedinjenih nacija za razvoj. Poziv je upućen našem kolegi dr. Miloradu Mijatoviću, kao koordinatoru u fokus grupe za razvoj mehanizma kontrole procesa implementacije ciljeva održivog razvoja. Troškova učešća za Narodnu skupštinu nema. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje ovu inicijativu. Hvala, konstatujem da je inicijativa jednoglasno usvojena. Druga inicijativa, to je poziv za posetu srpskoj zajednici u Hrvatskoj, koja živi u Glini i okolnim selima u periodu od 20. do 24. februara 2021. godine. Poziv od strane zamjenice gradonačelnika grada Gline iz reda pripadnika Srpske nacionalne manjine upući narodnom poslaniku Sanji Lakić, kako bi se upoznala s položajem naših ljudi na ovom prostoru posle razornih zemljotresa koji su zahvatili Kordun i Baniju, ali i da bi ispratila konačnu realizaciju pomoći koju smo uputili od početka januara ka srpskoj zajednici na području glinskih sela. Narodna skupština Republike Srbije bi snosila troškove prevoza službenim vozilom, kao i troškove smeštaja. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje ovu inicijativu. Hvala, konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. To su redovne aktivnosti stalnih delegacija. Odbor konstatuje redovne aktivnosti stalnih delegacija i ovlašćuje šefove delegacije da odrede sastav delegacije koje će učestvovati na sastanku. Četvrta tačka dnevnog reda su realizovani parlamentarni kontakti. Odbor konstatuje zabeleške o realizovanim parlamentarnim kontaktima. Peta tačka dnevnog reda su realizovani ostali kontakti. Odbor konstatuje zabeleške o realizovanim ostalim kontaktima. Šesta tačka dnevnog reda su poslaničke grupe prijateljstva. Odbor konstatuje promene u sastavu poslaničke grupe prijateljstva sa Azerbejdžanom, Albanijom, Alžirom, Austrijom, Belgijom, Bosnom i Hercegovinom, Velikom Britanijom, Indonezijom, Kanadom, Luksemburgom, Nemačkom, Norveškom, Palestinom, Portugalijom, Turskom, Sjedinjenim Američkim Državama, Francuskom, Slovenijom, Hrvatskom, Crnom Gorom, Švajcarskom i Švedskom. I sedma tačka dnevnog reda za današnju sednicu odbora je tačka razno. Da li se neko javlja u okviru ove tačke dnevnog reda? Ukoliko ne, zaključujem 11. sednicu odbora za spoljne poslove i zahvaljujem se svim članovima odbora što su našli vremena da učestvuju u radu sednice odbora.